sankcije su od 800.000 dinara pa naviše do 1.000.000 dinara. Ali bi možda trebali okrenuti priču da ne pričamo o sankcijama. Tako one je, su takve da. Kakve jesu, zakonodavac je propisao da li je to dovoljno ili ne, diskutabilno je, ali možda treba ubediti ljude i naravno podnošenje krivičnih prijava protiv poslodavaca koji su prekršili propise, ali možda treba u 2017. godini što više terati poslodavca da razmišljaju o bezbednosti zdravlja na radu. Ne pričati o sankcijama, ne pričati o visini kazne, treba možda ubeđivati ljude i terati ih da razmišljaju u tom pravcu. Opet kažem, paralelno sa tim vršiti nadzore iz oblasti radnih odnosa, ali terati poslodavca i naravno radnike da se pridržavaju mera bezbednosti zdravlja na radu. Naravno, ko prekrši propise, moraju da se podnose prekršene prijave, prekršeni sud određuje visinu sankcija, ali sam prosto siguran da ni razmišljanje inspektorata za rad nije da treba kažnjavati ljude, ne. Razmišljanje inspektorata za rad je terati ljude da razmišljaju o bezbednosti. Kako bezbednosti radnika, tako i radnici sami. Pre svega preventiva, a onda preduzimanje ostalih mera. E sad zamolit ću vas malo pre, kad smo počeli, pomenuli se 2015. i 2016. godinu. Cifre mogu na neki način da oslikaju stanje. U svak slučaju imaju neku svoju snagu, ali je mnogo značajnije to što ste rekli koliko je u našim glavama sam zakon i odnos prema bezbednosti značajan. Dakle, gde smo bili u 2015. koliko je bilo tih vaših reagovanja i kazni, koliko je bilo daleko bilo loših trenutaka, da ih tako blago nazovem, a kako je u ovoj godini? Dobro, ja ću vam ove podatke koje sam pripremio vama dati, pa ćete vjerojatno vi to iskoristiti. Mi ćemo staviti na portal, ali neke karakteristične. Ali u 2015. godini, pričam za period 9 meseci prvih, u 2015. godini smo imali više povreda. U 2016. imamo manje povreda. Samim tim i manje je mera preduzimano u 2015. nego u 2016. godini. Naravno, to verovatno je malo doprinulo i naše pojačano angažovanje i prisustvo na medijima i možda su i poslodavci malo napredovali u shvatanjima, ali mi konkretno u Pirotskom okrugu nismo zadovoljni ni ovim što se dogodilo u 2016. godini. Prosto mislimo da tih desetak teških povreda koje se desilo, da možda nisu ni one morale da se dogode. Prosto mislimo da bi u 2017. godini nekako i našim angažovanjem i uz pomoć vas medija, mislim da bi možda mogli da smanjimo i tih desetak teških povreda na manje. Ajde, vidjet ćemo, što kažu, Bože zdravlje, pa se vidimo u 2017. u oktobru, novembru, da vidimo kako je bilo, ali ja lično ovim brojem povreda u 2016. godini, jako ih je manje nego u odnosu na 2015. nisam zadovoljan. Mislim da to može da bude i manje. Pomenuli smo i tako ćemo zaokružiti ovu priču da je Pirot gradilišta se gradi na sve strane, gradi se i koridor. Gde ima najviše problema? U kojoj oblasti? Pa u najviše, građevinarstvu? Tako je, tako. Najviše ima u oblasti građevine i u industriji. Ostale oblasti nisu tako rizične, ali pre svega građevina, možda i zato što se mnogo gradi, a i u celoj Srbiji je tako, najviše ima problema u građevini. Mislim da je dobro što se gradi, dobro je što naravno toliko je radnika angažovano, ali samo malo više da probudimo sve poslodavce. Upravo to, na kraju vaša poruka, sve ipak počinje od poslodavca, on je pre svega taj koji je odgovoran, a sa druge strane i radnici na terenu moraju da brinu o sebi, ali tako i o kolegama oko sebe. Tako da odgovornost je, rekao bih, suština ovog zakona i ove teme o kojoj pričamo. Pa ja bih samo voleo da nateramo poslodavce da pročitaju bukvar koji se zove Akt o proceni rizika radnih mesta. Hvala lepo za razgovor. Hvala i vama.